Ručno malo razbojče koje služi za tkanje šalova posljednje je u Srbiji, a ono, kao i tehnika tkanja na njemu, kako kaže posljednji zanatlija Vladimir Trajković, nepoznata je u Srbiji, ali i u svetu. I na svim sajmovima kažu da to nigde nisu videli. Gdje god sam bio, ja kažem, ne možete ni da vidite kada je to porodična tradicija, nije izašla iz kuće. U kući Trajkovića ovaj zanat bio je isključivo privilegija muškog dela porodice. To je zanat koji se prenosio sa kolena na koleno i otac i deda su mi pričali i rekli su mi da ja koji sam naučio to i koji znam da radim, sam ja 11. koleno. Star je negde više od 500 godina. U našim rukama naša tradicija, porodična tradicija. A svi koji su radili na malom razbojčetu sami su ga pravili. Tkanje na njemu nije nimalo lak posao. Kada zavijate preko eksera, morate tačno znate s koje strane ćete da zavijete. Ne možete da pogrešite. Ako pogrešite i ne uhvatite sve petlje koje prolaze tu, ne izatkate, znači osnovu i potku ne spojite, ode šal rasturice. Mali razboj namenjen je isključivo za izradu šalova, ali od njega može da se napravi gotovo svaki odevni predmet. Ja sam kreator ovih modela, kada se lepo radi nije teško. Suprug samo odradi ovo na razbojčetu, što ste videli, a finalni deo i ove komplete, haljine, to radim posle ja. Ja spajam. I od običnih šalova stvaraju se neobične haljine, od kojih može da se nešto i zaradi. Proda se nešto, ali ne toliko mnogo da može da se pojača toliko penzija. A nekada se od zanata bilo kog lepo živelo i Vladimir kaže voleo bi da ovaj zanat ne izumre. Svoje unuke naučio je da tkaju i naučio bi svakoga ko hoće da radi. Iz Aleksinca, Zoran Radenković, Televizija Pink.